Dragi moji jarčevi, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Vreme je za vaš tarotskop za sljedeću nedelju, pa da zajedno pogledamo jarčevi. Kakve to poruke i energije, nadamo se, odlične. Imamo za vas za sljedeću nedelju i kao što znate već jarčevi, ovo su kolektivna, generalna čitanja. Nažalost, neće da bude ovo čitanje za svakoga jarca koji bude gledao ovaj video. Ako ne bude ovo vaša priča ili barem neka poruka u ovom čitanju za vas, onda molim vas, pogledajte video za vaš podznak i mjesec, ako znate u kom su znaku, možda tamo nešto bude za vas. I ako neko, slučajno špijun i rak, ako ja uvek kažem za partnera jarca, da znate, mogu uloge biti zamenjene, ali ne mora da bude. Vi ćete već tačno da znate i prepoznate ko je ko i ko je šta uradio u vašem slučaju. Uvek mogu biti uloge zamenjene u ovim čitanjima. A sada da se bacimo na posao i da vidimo šta imamo za vas, jarčevi. E, da vidimo. Ha, sud, ha, neka odluka važna vas čeka. Možda imate posla sa škorpionom za neke od vas. Ili imate vi negdje u natalu podznak mjesec Venera u škorpiji. Ali neka mnogo važna odluka vas čeka ovdje za neke od vas. Isto tako, neko će da vas traži, moli za novu šansu, znači za oproštaj. Kogoda je ta osoba za vas, naravno može da bude ljubavni partner, ali može da bude isto tako neko s posla, može da bude znači neko iz familije, neko prijateljstvo, čak neko iz familije, ko što sam rekla, već može da bude vaš dete, čak znači roditelj, bilo ko, ok. Neko će htjeti ovdje novu šansu, znači ako su zeznuli situaciju ili vi koji već odlažete neku mnogo važnu odluku, znači jedno vrijeme, sada će da bude vrijeme, znači definitivno da donesete tu odluku za vas. Što imamo još ovdje? Aha, čika hrmet ili ti pustinjak, što je ovdje? Tišina, stagnacija, nema komunikacije s nekom osobom ili vrlo malo. Neko se je povukao u sebe posve, čak ako vi živite s tom osobom, znači nešto se ovdje izdešavalo. Neko analizira situaciju ovdje, vrlo moguće obe strane, i ta osoba koja je zeznula, što bi ja rekla, situaciju, molit će znači drugu osobu za novu šansu. Da li ste to vi, da li je to ta vaša osoba? Aha, opa, neko ovdje dolazi sa konkretnom ponudom. Ovo je mnogo dobro. Neko želi da ispravi situaciju i da ponudi znači nešto konkretno, da popravi štetu koju ju je nanela. Ovo je jako, jako dobro, Asnovčića. Vaša zemljana energija, možda imate posla sa nekim drugim zemljanim znakom. Drugi jarac da je u pitanju, devica ili bik. Ovo mi se mnogo, mnogo sviđa. Znači, nekome će da klikne ovdje, nekome će da sine, šta je uradio, uradila, nekome znači će da bude žao. I taj neko dolazi sa konkretnom ponudom ovdje. Paž mača, aha, isto tako, veliki izazov je između vas komunikacija. Dok nema komunikacije sada, znači, ili je vrlo malo ono, imamo ovdje, znači, isto tako, špijuna na delu. Sedam štapa, ne vjerujete. Čak možda ste blokirali ovu osobu, pa vas špijuniraju preko društvenih mreža ili preko dece, preko prijatelja, itd., itd. Aha, mnogo ste ljuti. Mnogo, mnogo, znači, čak vrlo moguće da ste prekinuli posve, ko što sam rekla, komunikaciju, čak blokirali, znači, za neke od vas. Šta se ovdje izdešavalo? Deset štapa, mnogo vam je naporno bilo, mnogo je problema, mnogo je izazova, mnogo svađa, mnogo, znači, mnogo svega, umorili ste se ovdje. A dok neko nije ovdje prešao granicu, bi ja rekla, ili jednostavno je vama ono bilo, e sad mi je dosta, znači, neću, što bi ja više nešto trpela, neću, znači, nije u redu i nisam srećna, nisam zadovoljna ili zadovoljan, znači, i to je to. Aha, devet, da, želim ovo, znači, čak nije mi problem biti kvalitetno sam, nego sa bilo kim, samo da ne budem kao sam, ne, napravit ću ja mjesto, znači, za kvalitet, ako to ne mogu da pronađem na tom mjestu, sa tom osobom. Da li je to na poslu situacija, niste dovoljno cenjeni, možda neka obećanja vezano za bolju platu, bonus neki, znači, bolja pozicija, ili je ovo znači u vezi, šta god da je vaša situacija, ovo bome, nešto ovdje fenomenalno ponuda dolazi, da znate. Zato što ste se znači postavili za sebe, zato što ste dobro uradili, stiže ovdje sada nagrada sa ovih as novčića, da znate. Ovo je odlično. Isto tako, neki novac ovdje stiže. Samo da znate, imate as novčića, devet novčića, ovo je divno.
Da vidimo, kraljica mača. Evo, pa sve na sve strane, uspeh, vidite vi ovo, izobilje, uspeh, znači poštovanje od drugih, priznanja, nagrade neke isto tako, možda i priznanja od znači, vaših kolega, saradnika, šefa ili ako imate vi, ako radite za sebe, znači od vaših zaposlenih, bome priznanja neka ovdje stižu, znači neko kao da ste zaslužili poštovanje, kao da vam se ugled će da vam se uveća i poveća. Da li je to na poslu, da li je to privatno, znači to vi znate. Ali zato što ste definitivno dali svima do znanja, nema više šale sa mnom. Tačno znam šta želim, šta ne želim. Znači, kao da malo i neko strahopoštovanje, šta ja ovdje osjećam? Aha, ljubavnici, imamo ovdje i blizanca. Aha, piše ovdje reconcile. Da, da, za neka dva, znači, bit će ovdje, molim te, daj mi novu šansu, itd., itd. Čak za neka dva, vrlo moguće da ovo je neki poslovni partner ili, znači, da sada neko vas moli, ajde, nemoj da ideš, da daš otkaz, ostani ovdje, daću ti bolju platu, poziciju. Šta god znači da ovo za vas je. Aha, dva novčića, da, da, odluka vas čeka ovdje definitivno, paš pehara i izvinenje, rekla sam vam, znači stiže izvinenje i odluka vaša, da vidimo 10 štapa. Ha, imamo ovdje i bika, možda imate posla sa bikom, ali ovaj bik ovdje se razvodi, ha? Piše ovdje divorce, znači za neka od vas, kao da možda ste vi u braku bili, ili barem ozbiljna neka duga veza, ali dugo je ovdje već taj osjećaj nesreće, ono, dosadno, monotonija, puno, previše problema, a premalo dobrog. E, baš tako, znači, niste se jednostavno ovdje osjetili ispunjeno. Da li da je to na poslu, da li da je to ljubav, da li je to znači bilo šta u vašem životu. Kao da ovdje neko razmišljamo, idem ja, neću da gubim više vreme, neću da gubim svoj život, znači na to. Predugo se ovo vuče, kao da ste već izgubili inspiraciju, želju, pošto previše sve ono monotono, dosadno, kao što sam rekla. Znači previše stresa, problema, a za šta? A premalo dobrog je bilo ovdje. Šta imamo ovdje? Aha, paž mača, opet ovaj paž mača. Isto tako, mnogo je ovdje veliki problem komunikacija. Aha, točak sreće, preokret ovdje neki znači. Imamo ovdje iznenađenje, imamo i strelca, možda imate posla sa strelcem. Ili imate vi negdje u natalu podznak mjesec Venera u strelcu. Preokret neke situacije, aha, i opet dva štapa, znači opet odluka ovdje. Čak za neka od vas. Da li je to ponude sa dve strane, da li je to znači dve poslovne ponude ako je ovo posao ili dve ljubavne ponude, imamo i tu situaciju za neke od vas. Čak nešto, znači neko prijatno iznenađenje, da li je to od te vaše osobe, situacije ili od neke nove. Znači, ali definitivno nešto na šta niste računali. Baš bit ćete ono, wow, ajde meni da se nešto tako divno desi, znači, ajde, baš mi je drago. Da vidimo, 9 novčića. Šta kažu? O, pa drugi puta imate as novčića. Niste još tu, još malo znači da sačekate, ali nešto fantastično počinje novo. Šansa za nešto fenomenalno, znači stabilno pre svega, vi volite stabilnost, vi ste zemljani znak. Mislim, ko ne voli stabilnost, jel tako, ali ovo je as novčića. Vi koji planirate da menjate posao, da prihvatite neki projekat, znači da nešto novo započnete, ovo može da vam donese mnogo novca. Da znate, vi koji planirate da menjate karijeru čak, znači zamenite posao, ovo je divno. Vi koji već radite za sebe, znači, da li je to neki novi projekat, znači, koji će baš da vam donese posao da sklopite, da vam donese baš, znači, mnogo uspeha i novca, ali nije još to tu, znači, blizu ste toga, ok? Nešto, znači, neka nova vrata se otvaraju, ili ako je ovo za vas koji ste slobodni, da li je to nova osoba u pitanju, ili konkretna ponuda te vaše osobe, to vi znate, ali kao da ovdje, znači, sa ovim sudom sada, stiže vam dobra karma.
Stižu sada, konačno je vreme, pošto bilo je ovdje 10 štapa, dugo je neki naporan, bez veze, ono period trajao. Vi već znate na šta se ovo odnosi. Znači, sada stiže ovdje preokret, pozitivni. Tako da, dalje to za neko od vas, bit će ovdje i nova osoba. Vi koji ne znate da, ili ste se već premorili, ono, iscrpeli sa situacijama ispre, vrlo moguće i neka nova osoba da je u pitanju. Aha, neko ko je mnogo, mnogo, mnogo uspešan ovdje, znači poslovan, imamo ovdje, i mnogo tvrdoglav, možda imate posla ili ćete tek imati posla sa ovnom ili bikom, a vi koji jeste fokusirani na posao, karijeru, pa vi se radujte. Znači, toliko vama nešto moćno, fenomenalno dolazi. Dalje to vi već znate. Znači, da li imate neki plan, cilj, neki projekat, nešto, znači, da li će vam biti ponuđena neka saradnja. Vi već znate, za nekad vas da pretvorite svoj hobi, talenat u biznis, isto tako. Znači, nešto što će definitivno da vam i poveća samopouzdanje, a bome i donese mnogo novca, da znate. Ali ko što sam rekla, još nije to posve tu, ali mnogo je blizu, ok? Vi već znate ako je ovo za vas. Evo, moguće, pošto evo, još uvijek je leto, svi su na odmorima itd. itd. Evo, kraj leta, znači, aha, svet, velika promjena, da. Velika, velika, znači, ovdje promjena. A bome, isto tako, znači, taman kad se budete, ono, kad budete rešili, ono, a ne, neću ja, znači, za nekad vas bit će i tako. Neću više da ponavljam situacije iz prošlosti. Neko će onda prekasno da dođe sa tom konkretnom ponudom. Vi više nećete hteti. Neće vam više biti interesantno. Biće za neke od vas i tako ovdje. Aha, upravo tako, korpa. Da, neko, znači, neko će da zakasni za neka od vas. Molim vas, ovo su kolektivna generalna čitanja. Uzmite samo ono što rezonuje sa vašom situacijom. Ako rezonuje, ako ne, molim vas, pogledajte čitanje za podznak Mjesec Veneru. Ok? Da vidimo, baš tako, više vam je nešto dosadno, više ste se premorili, ono, znate, baš to ovdje, znači, osjećam. Da vidimo, koju tražimo, aha. A, ove prvo ljubičaste, šta kažu ljubičaste, ljubičice? Ha, fireworks, da, želite ovo, želite uzbuđenje, želite, znači, da vas nešto ili neko inspiriše, a kao da ste izgubili tu iskru, želju, znači, sa nekom osobom u nekoj, ili čak možda i na poslu, karijeri, ono, dosadno, monotonija, ono, sve ono, i ponovo želite da se osjećate živima, znači, da vas nešto ili neko inspiriše, to želite, želite takve vrste ponudu, znači, to želite, a sve ostalo, evo, ne mogu da verujem, upravo, znači, to sam ovdje i osjetila. Balance, are things equal? Time to make adjustments, ovdje imamo, aha, možda vam je potreban neki balans, možda premalo ili previše neko radi, pa tu, znači, da neko napravi balans, ili u čemu god vi već znate, gdje preterujete, znači, šta fali u vašem životu, okej? Malo prilagodite nešto, znači isto tako, popravite nešto što znate da bi bilo dobro za vas, bolje za vas, za vaš život. Workaholic, da, za neke od vas, workaholičar ovdje, previše radite, znači, a nemate privatan život za neke od vas, znači, niti izlazite s prijateljima, ništa, nego samo posao, posao, posao. Evo, za neke od vas, znači, ovdje treba da se malo vodi računa, ili je to vaš partner, pa zbog toga je problem ovdje za neke od vas. Što imamo ovdje? Robotic heart, empty feelings, boring routine imamo ovdje. Da, kao da se vi sada tako osjećate u vezi neke osobe. Znate ono kad pokušavaš više, u više navrata da nešto popraviš i ono, znači, uvijek bude sve isto i onda totalno izgubiš interes i ono, postaneš totalno ravnodušan. E, upravo ja ovdje to osjećam. Nema one iskre, nema znači ovdje toga, vatrometa, inspiracije, uzbuđenja, toga nema.
kao da ste se, znači, totalno ohladili kada je neko u pitanju za neko od vas, ovo nešto specifično, i već prepoznajete ako je ovo za vas. Ajmo da vidimo dve, posao, novac, karijera. Benefic imamo ovdje, neke beneficije ovdje, znači ili vi na poslu, evo što sam rekla, za posao, karijeru, financije, definitivno vam se popravlja situacija, vrlo moguće i bolje radno mjesto, bolja pozicija, pa onda znači neke ugodnosti da dobijete od firme, ili vi koji radite za sebe, ako želite bolji znači rezultat u firmu, malo nagradite svoje zaposlene, ok, malo više znači, da bi bio bolji rezultat za sve vas, ok? Još jednu. The right direction. Evo da, za posao, karijeru, novac, znači odlično imate. Ko što sam rekla, znači na pravom ste putu, definitivno na pravom ste putu, idete u pravom pravcu kada je posao, karijera, novac u pitanju. Ne menjajte, ok, samo napred, pošto nešto fantastično, znači ovdje vas čeka. Resign, retire, za nekad vas, da li neko možda menja posao, znači evo, možda je to što sam rekla, ili neko možda ovdje ide i u penziju, pa evo kad budete u penziji, znači da još sa nečim se bavite, možda neki hobi da pretvorite u posao, znači za neke od vas, ili neko se više smorio na poslu pa želi da promeni karijeru, posao, bilo šta, znači evo, to sam i rekla za neke od vas, imamo i tu situaciju. Da vidimo još ove, jednu, dve za ljubav i onda nam je dosta. Getting to know each other. Ha, neko će pokušavati da vam se približi. Da li je to ta osoba ili je neka nova osoba za neka od vas? Ha? Možda čak i ovdje neki predlog da otputujete sa nekom osobom. Financial issues za neka od vas. Vrlo moguće imate neraščišćena posla kada je novac u pitanju sa tom vašom osobom. Ili vi imate neke dugove od pre, znači problem sa financijama. Ili ta vaša osoba, znači pa i zbog toga je haos nastao, problemi. Za neka od vas imamo i tu situaciju. Aha, nekome nedostaje. Evo, rekla sam, znači, definitivno. To je to što ja imam za vas. Ja se nadam da će ovo nekome da pomogne. Uživajte i naravno, nemojte da zaboravite. Good vibes, only, ljubim vas.